Vama je daleko Lukovska banja, a mene ovde zovu meštanka. Ako mi roditelj dovede jedno dete, slučajno može da je talenat, ali mnogo, mnogo je lakše kad ih imam 40-ero, 50-ero, pa radite 3 nedelje sa njima. Onda ja kažem, ovo je mali ili ova mala, kao što ćete videti i sada, ima velike šanse da jako brzo napreduje, ali ne još i da postanu šampioni. Ja sam jedino za Moniku Seleš i za Novaka Đokovića. Prvog dana kako su stali na teren, prvo sam sebi rekla, a onda posle i roditeljima, vaša čerka, vaš sin bit će tada i tada najbolji na svetu. Svi su me gledali belo, kako sam ja to mogla, ali ja mogu jer imam osjećaj, znam i tako dalje. I milo mi je što nisam pogrešila. Pitaju me ljudi, da li ste vi ikada pogrešili? Za nekog ste rekli veliki talenat, pa nije postao. Jesam, priznajem da jesam. Ali ne toliko svojom krivicom ili krivicom deteta, nego našim uslovima, odnosno neuslovima. Tijana se priprema za državno prvenstvo u Beogradu. Mala Anastasija napoleče kreće sa većim brojem turnira. I boga mi, evo je naša i vaša iz Bačke. Palanke, aha. Predstavi se. Anđela Jocović. Ja sam je prihvatila ovde da je vidim, da li ima šanse i oduševila sam se. Aha, budući oduševila. Šampion. Pa, ja to ne kažem, ali mislim. Ja ni to osjećaju. Iskreno da vam kažem, nadala sam se da kad je ušao u finale Wimbledona, da ću ja da odem tamo, da će neko da mi... Da vas pozove. Kartu. Najviše je bilo, najteže je bilo dobiti kartu da sednete tamo. Ništa im nije se to ostvarilo. Pa ja kažem, pa dobro, važno da je on podigao me peha. Čak ni roditelji nisu znali da on doleče u Beograd da me vidi, jer je našao 2 sata vremena, a hteo je pehar da stavi pored mojih pehara, jer kad god je dolazio kod mene kući, a i sada, on je pravo uleteo u deo sobe gde su mi pehar. Pravo. Ja kaže, molim vas, ovo sam sanjao, ovo čekam da ovaj pehar stavi među jecinim pehar. I tako je to bilo. Mislim, jako lepo i uzbudljivo, emotivno, što i to je ono dovoljno. Znate, to je strašna motivacija jednom treneru.